A koji je tvoj go-to outfit za školu? Još jedan predivan dan, još jedan predivan tier listić. Rangiramo outfite koje možeš nositi u školu. Trenirka donji dio. F-tier prijatelju, kaj radimo? Idemo u školu, ne idemo brijat na kvart. Ne možemo se baš tako nonšarlantno oblačiti za školu. Moramo ipak biti malo šarlantni. Košulja. Košulja je sad na drugom kraju tog spektra. To je malo preozbiljno. Dobro, ne idemo voditi nekakav dnevnik tamo i zato B-tier. Moramo se malo opustiti. Najbolje što možeš obući za školu, stavljamo odmah u S-tier, gradimo HR, e-drevnik i tier listić majice. Ako još nemaš svoju majicu, možeš ju nabaviti na linku u opisu profila i pokaži malo tog dripa u školi. Sljedeće na redu, isto tako odmah u S-tier, hudica. Taman onaj omjer da smo malo pristojni, a opet jako je udobno. S-tier za hudicu, pogotovo kad je onako malo hladnije, sada isključivo za cure, nadam se. Tajce, isto tako F-tier. Tajce su možda dobre za trening, za nekako trčanje, šetnju, ovo ono, ali za školu je to malo too much, ipak se moramo malo više srediti. Traperice su sljedeće na redu i to je dosta safe pick. Traperice naravno svi imamo, svi nosimo, to je dosta dobro, ali zato što je možda ipak malo presigurno, stavit ćemo u A tier. Najskuplje tenisice, ok, nekakav off-white easy, naravno ne fejkovi, to je dosta dobro, malo se pokažeš nove tenisice, neke koje imaš, generalno dosta dobar vibe oko toga, idemo u A tier. Sljedeća na redu nam je jakna, dosta dobra za nositi po zimi do škole. Kad uđemo u školu, ostavi tu jaknu u lokeru, ne možemo baš s njom ući u razred, još sjesti u zadnju klupu, prebaciti onu kapuljaču preko, ok, to je malo disrespect i zato će jakna završiti u B tieru. I zadnja stvar na redu nam je kapa i slično kao jakna, kapa je dosta cool, ali ne baš kad smo u nekakva 4 zida, to jednostavno odiše nekakvim disrespektom, moramo tu kapu skinuti. Za kapu u učionici stavljamo B tier. Ovo tu je outro i rekao sam neke stvari i sada video može završiti.